Ja sam Željka Mitrovića intervjuisala 2002. godine i kada su se mikrofoni isključili, on je mene pitao, jel možeš ti meni da kažeš što mene ljudi ne vole? Ja sam rekla, pa kako bi mogli da vas vole ako vi u vreme kada ljudi nisu imali hleba da jedu, vi izgradite imperiju. Evo, vi i ja smo generacija. Ja živim u 18 kvadrata, a vi imate sve ovo što imate. On je meni na to rekao, znaš u čemu je razlika između tebe i mene? U tome što i sutra da se sruši ova vlast, ja ću za 5 godina opet imati sve što imam, a ti ćeš i dalje živeti u 18 kvadrata.